Još jedan cvrčak na sat ove nedelje 1275. po redu. A za sam početak našeg današnjeg druženja, to je naravno pesma, i to upravo Indira Radić, Moja će te ljubav stići. Dragi gledalci, danas pored mene u gostima je grupa Twins, Neša i Manuela. Dobar dan, kako ste? Ćao, super, malo hladno. neka. Evo jedan veliki pozdrav od nas, pošto nas dugo nije bilo ovdje. Poslije, evo, 20 godina da vidimo vas sve ovdje na okupu. Mnogo lijep osjećaj. Nadam se da nismo mnogo ostarili. Da, meni kad je Mila rekla da dolazi Neša Twins, ja sam sad, pošto sam novija generacija, otišla na Google, vidim, osnovali ste grupu 93. godine i sad ja imam pravu priliku da se uz vas ovdje upoznam sa vašim radom i kako je to sve teklo. Pa, 93. ja sam tad imao 17 godina. Prvi album sa Bajagom instruktorima. Prvi početak, Neša je naravno, mi smo amaterski nastupali po Švajcarskoj i kada je on izrazio želju da bi volio nešto da snimi u Beogradu, ja sam došla sa njim da ga naravno ispratim, organizujem i tako dalje. Naravno nisam imala u planu ja da se bavim muzikom, meni je bila ekonomija onako u prvom planu. Međutim, pošto sam mu ja pjevala prateće vokale i radila sve što treba oko organizacije, Žika Milenković je bio upravo taj iz instruktora koji je urgirao da mi ipak ne budemo kao grupa, Twins. Jer kao brat i sesta to još nije bilo na našoj sceni i tako da sam onda ja došla u tu grupu i počeli da polako radimo muziku. Prvo samo je bio... Da otkrijem da nismo Twins, pošto mlada publika ne zna. Jeste, kao eto, kao ti vjerovatno ne znaš da nismo blizanci. Grupa Twins je iz razloga što je Neša dupli blizanac u horoskopu. A verovatno ko nas je pratio od ranije zna i tu priču da kada smo počeli da se bavimo muzikom, Neša od me 2 godine mlađi, da je uvijek moje drugarice lagao za godine i govori da ima 18, ne, govori da ima 18, pa su onda one mislili da smo mi blizanci. Tako da. E onda, znači, od 93. Idu jedan za drugim albumom, mi smo malo žanrovski se menjali, možeš ti da kažeš 97. nešto? 97. je već bio Palim se na suze, 30 dana robije, koji dan danas vidim po diskotekama, pošto vidim da mnogo se forsira 90-ih klubovi. To da podsjetimo. Nije meni teško zbog 30 dana, nego što je moja mala 30 noći sama. Nije meni teško zbog 30 noći, nego što mi mala moja neće moći doći. Tako je to. Mi uživamo kad nam dođe ovakvi gosti ovdje. Odmah zagreju ovu hladnu atmosferu napalja. Podsjetimo ljude. E, to je bilo Palim se na suze album, poslije toga je već došao Plavi slon. I tu se desilo, znači, ono, mega hit. U roku 3 dana, da, svi su znali za nas. Da, i tad smo obišli već Amerika, Australija, turneja. Da, znači, sve smo živo obišli. Ja kažem, osim Azije i Kine, Azije i Afrike, sve druge smo kontinente obišli. Tako da smo uspjeli da stvarno spojimo našu život, da nam bude putovanje, radost, zabava, samo pozitivna energija za publiku. I... Koliko smo imali letova tada, ti si računala jedan put? 2000. godine jeste, pošto smo isključivo letili Swissovim letovima, jer smo sakupljali milje, koje bismo poslije 25. godine mogli da iskoristimo za karte, pošto 52 vikenda ima godina, tako računamo po nastupima i vikendima. Dobila sam izvod 54 leta za 2000. godinu, što da. Znači da smo svaki vikend bili negdje na aerodromu. Sjajno. Čuli smo mnogo lepih stvari. Idemo mi da čujemo jednu vašu pesmu, da mi publiku ponovo podsjetimo. Biće Crvenkapu, jel da? Idemo na Crvenkapu. Čuli smo mi Crvenkapu. Šta se dešavalo nakon te 2000-te? Pa, mi smo da, još do 2000-te. Preokret je bio, sljedeći album je bio Etnomanijak. Totalni preokret gdje smo mi kombinovali dance house muziku sa narodnim foršpilom.
I taj album je stvarno bio pravi pogodak, jer vrlo dobro znamo da diskoteke poslije 12, 1, kad ljudi malo popiju, da se polako prelazi na emociju, na narodnjake. Tako da smo mi baš taj album namenski radili zbog komercijale i to je stvarno ekstra bilo prošlo. I poslije toga, uradili smo jedan album za strano tržište. E da, mi smo u 2002. također se okušali na švajcarskom tržištu i tu smo izdali 3 singla. Bili smo čak i na top listi 44. mjesto, jel tako? Na Viva. Na Vivi. I pjesma Alabama, to možete Alabama, da vidite. Jeste. Song Twins Alabama. Međutim, kad smo vidjeli da tamo moramo iz početka i od nule da gradimo karijeru, a ovdje je se huktalo i nismo mogli da postignemo mogli u principu. Pažnju, da. Jeste, onda smo morali da se odlučimo i bilo da mi je lakše da ostanemo. Da sam napitan kako je graditi karijeru nekako u dve države, na dva dela. To je naporno i onda smo ipak riješili da se zadržimo ovo ovdje, jer postalo nam je sa vremenom preveliko opterećenje, što je u principu se i pokazalo godinama, tako da je posle, od 2009. smo napravili jednu pauzu. Tad je bila i zadnja pjesma koju smo objavili, bila jedino Ti živote moj, to je pisao Brajan, moja autobiografska. Jedino ti, živote moj, ne daš da padnem na dno, sve oko mene je greh, što vara dušu ponovo. Jedino ti, živote moj, misliš da vredim ja, kao nekada zlo ti poteci mojim venama. Veliki hit, stvarno, sad sam se ja setila te pesme. Recite mi, što se dešavalo u tom periodu te pauze? Sad se ponovo vraćate na scenu. Da. Pa, u toj pauzi smo se posvetili više privatnom životu. Ja sam se ostvarila kao majka, imam čerkicu 2,5 godine, Nešo ima... Sina 21, 20, studira u Beogradu, ovdje stomatologiju. Tako da, eto, privatni život, privatni biznis u Švajcarskoj. Radimo još uvijek već 15 godina sa osiguranjima tamo, tako da se muzici vraćamo isključivo iz ljubavi i hobija. Ali je u međuvremenu tih 10 godina pauze nastalo je 50 i nešto pjesama. U međuvremenu 55, da. 5, sad smo potpisali ugovor sa Grandom, već 4 pjesme smo objavili, možete vidjeti pjesma Boljem se nadam, Ludo je neko vrijeme došlo, Baby, Plavi slon 2, sad smo tražimo naravno sponzora za spot Plavi slon 2, pošto niko ne radi. Tada 98. je opisana situacija Clinton, Vlade Divac, Madonna, a sad Trump i Putin, i ja i Nole kako igramo tenis protiv sveta i spominje se čak i korona, refren ide: možda sam lud ili drogiran, bez tebe ko programiran, trezan ili pijan haluciniram, evo me zaljubljen kriziram, pa trebam neku najjaču dozu, ili koronu, ili duplu lozu. Imam ovako divne goste, meni žao da završim razgovor, a polako nam ističe ovo vreme za drugi deo razgovora. Samo još da vas pitam, rekli ste izdajete to za Grand, ja sam htjela kažem da to onda i nije bila neka pauza, pošto ste vi radili i stvarali i za to vreme pauze. Pa bili smo samo iza scene, naravno. Tako je. Tako je. Ništa, čekamo mi da vidimo i da čujemo te nove pesme i kada ih pustite nekako u etar, dođite ponovo ovdje kod nas i da ih promovišemo i našoj publici. Radujemo se. Vrlo rado i pozdrav za sve gledalce. Dragi gledaoci, pravo je vrijeme da započnemo i treći deo naše emisije, odnosno Zvuk južnog vetra. Za sam početak ovog dela mi slušamo Miloša Grubača i pesmu Suze jednog čoveka. Dragi gledaoci, evo nama i Mileta Basa. Mile, dobar dan. Dobar dan. Dočekali smo mi ovaj treći deo da vi stupate na scenu i odgovorite na pitanje. I ja sam jedva čekao. Tako sam vas najavila. Da, da.
Idemo mi odmah na pitanje da vidimo ko je nama pisao u proteklih 7 dana. Rada Galić kaže: pozdrav za Mileta i Draganu, imam 2 pitanja za Mileta. Gde snimam spot za Draganinu pesmu Oprosti što ti smetam iz 1990. godine? I drugo pitanje je: kad je Dragana dotišla iz Južnog vetra, da li je to tad već bilo zagarantovano da se više neće vraćati u Južni vetar? Pa nije bilo zagarantovano, ali tako je ispalo. A što se tiče spota, koliko se ja sećam, to je bilo na Iliđi, Vrelo Bosne. Tako nešto, tamo je snimljen taj spot kad smo bili na toj turneji. Pisao je Južno Vetrovac, kaže: svi ćemo sada se samo priča o koroni i gde je neko rikno, pa dosta više. Pa ne može da se izbegne, jer umiru ljudi koje čovek lično poznaje i to je nemoguće izbeći. A da ne treba baš da smo se pretvorili u komentarisanje samo takvih nekih užasnih stvari, i to je tačno. Evo, poslednja vest nije korona, ali napustio nas i Džera Madonovski. Pa ja ne znam šta je, mislim, ima tu dosta nekih priča, ali Bog da mu dušu prosti, što se kaže. Jeste se znali sa njim, ili imate neka lepa sećanja kada je on u pitanju? Kako da se nisam znao, pa ima dosta godina. Ovde smo, to je bilo recimo 2000, na pamet pričam. Pozadi smo snimali emisiju, imali smo jednog dana u toku leta koktel, neki smo pravili, bilo jedno 100 ljudi, naših kolega. I u neko doba popodne dolazi Jay, svi došli lepo obučeni od dela, šta ja znam, dolazi Jay sa pecanja. Ja mislim da je sa pecanja, dolazi u jadrankama onim i u šorcu, savu mazan, i kad je vidio, jo Mile bežim, rekao: čekaj me, kakve veze ima, tako da je, mislim, nije hteo da bude, ali bio je. Pisano mi je Nedeljko Terzić, kaže: da li je Mile svirao Plač bez suza od Nataše Vladetić? Pa to pitanje se tako povremeno pojavi, a odgovor je: ne znam, nisam siguran, moguće da jesam, ali moguće i da nisam, ne mogu da se setim. Prošlo je puno vremena, jel da? Pa nije, tek jedno 40 godina. Ivan Marković je takođe pisao, kaže: Mile, pozdrav za tebe, verovatno si već čuo da je nažalost preminuo naš Džera Madonovski, zanima me vaše mišljenje o njemu. Evo, ja sam nekako već provukla to pitanje. Pa, nema šta, rekao sam već sve. Emir Hođić kaže: umro je i danas pevač Sevdalinki narodne muzike Vinko Brnada. Ove godine je uništila narodne pevače bivše Jugoslavije. Pa krenula kao na pokretnoj traci. Vinka nisam znao lično, ali znam ko je i šta je pevao. Pevao je Sevdah uglavnom, mada se recimo i komercijalizovao zadnjih godina. Ali dosta pevača koji nisu tako opšte poznati je otišlo u zadnjih nedelja, zadnjih meseci. Mile, to bi bilo to što se tiče ovih naših današnjih pitanja. Nije da ja žurim, ali je stvarno hladno. Sasvim je dovoljno, ne mogu više, želudac mi skače od hladnoće. Hvala puno, Mile, i tu smo sa vama ponovo i sledeće nedelje. Ćao.